Nema više sunca, nema više mjeseca, nema tebe, nema mene, ničeg više nema joj. Pokrila nas ratna tama, pokrila nas tama joj. A ja se pitam, moja draga, što će biti sa nama? Mesečina, mesečina, joj, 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 joj. Sunce sija, sunce sija, joj, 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 joj. Sa nebesa zrak probija, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna, i niko ne zna, niko ne zna šta to sija. Ja i moj Ika na Kalemegdanu u parku na -3, smrzli smo se i od muke pevamo, hoćemo da se izreklamiramo i da nas lajkujete. I sasvim smo okej, okay, samo što smo se malo smrzli. Ćao, ćao. Ćao, budu.